imamo jednu izuzetnu čast i zadovoljstvo da nam je u gostima jedna poznata autorka s kojom smo se mi družili već mesecima, još od prošle godine. Pretpostavljam da sva deca znaju kako se ona zove, pa hajdemo sada svi u glas da izgovorimo njeno ime. Jasminka Petrović! A, odlično! Kažite mi, da li neko zna odakle dolazi Jasminka Petrović? Od Srbije. Odakle? Iz Beograda. Iz Beograda. A recite mi sada, pošto smo mi dosta čitali njene knjige, koja se vama knjiga najviše dopala kad smo je predstavljali? Šta je to što biste sad vi našoj gošći rekli? Šta je ona to toliko lepo napisala pa ste vi baš tu knjigu odabrali da predstavite drugoj deci? Škola. Škola. Moja rodina. Moja rodina. Moja rodina. Bonton, a tebi? Telefon. Telefon, a tebi? Bonton. Bonton, odlično. Se ostati i ostati. Aha, a tebi? Bonton. Bonton, tebi? Škola, tebi? Bonton, tebi? Izaši. Ostani i ostati. Dobro. Koji smo još obrađivali, Marko? Mame. Mame, koji još? Mame. Dobro, koji još? Škola. Škola, to smo čuli, kaži. Škola. Škola. Znači, evo sad je Jasminka imala prilike da vidi da smo se mi ipak družili s njenim knjigama. Milijana, recimo. Seks. Seks za? Za početnike, jel' tako? A koju smo knjigu takođe prošle nedelje predstavljali koja je nekako najviše u ovom redu ovde što stoji? Koja je najveća ovde? Koja je to knjiga? Dugina dolina. Dugina dolina. Šta još ima ovde na tabli što nismo pomenuli? Ko ćete mi pomoći? Kaži, Dragan. Telefon. Aha, Milijana. Dani u nedelji. Dani u nedelji, odlično. Telefon. Marko. Postati i ostati glup. Uglavnom smo sve nabrojali, znači naša autorka i naša gošća je mogla da vidi da ste vi ipak neke od tih knjiga i upamtili i naravno i pročitali delimično. Međutim, to nije sve. Da bismo se upoznali sa stvaralaštvom jednog ovako poznatog pisca kao što je Jasminka Petrović, potrebno je i da se sa njom družimo, jel' tako? Hoćemo da kažemo sada svi u glas Jasminki. Dobrodošli! Jasminka iz Boru, dobar dan svima. Vidim da ste često pominjali knjigu Škola. E, ja ću krenuti od škole, a sad ću vam kažem i zašto. Ovde postoje izvinjenja. Kad zakasniš, moraš da se izviniš. Mi smo danas zakasnili, Igor je moj sin, Ivana je njegova devojka. Ja, mi smo novi u Beču i nama je Svetlana lepo objasnila kako da dođemo od našeg hotela do vaše škole, ali smo se mi izgubili. I Lepo ponašanje, to je knjiga Bonton, koju ste vi takođe pomenuli, kaže da mi sad treba da se izvinimo. Znači, mi se izvinjavamo što smo zakasnili. Da li prihvatate izvinjenje? Da. E, hvala. Svetlana, molim, javno se izvinjavam i tebi. Malo smo lutali i nismo se baš dobro snašli. A u knjizi Škola postoje razne izvinjenja. Pa recimo ovako, kad recimo zakasniš, kažeš izvinite što kasnim, nije mi zvonio sat. Ili nije mi zvonio mobilni telefon. Pa da, ja isto kažem. To ti kažeš. Šta obično vi kažete kad zakasnite? Kako, šta kažeš? Ja sam se kasnila samo kad moram da se uvijem. E, ovde postoje i neka smešna izvinjenja, pa kažeš... E, to sam ja pričala. E, to si ti pročitala. Evo, izvinite što kasnim, zaglavio sam nogu u tramvajskoj šini. Ili, recimo, izvinite što kasnim, izgorela nam je kuća u požaru. To je neko ko nije tako iskren kao vi, nego malo slaže. A u stvari onda upadne u još jedan problem. M je zakasnio, M je slagao. Pa onda recimo ima, kaže, izvinite što kasnim, baba mi je opet umrla. Znači on kaže svaki put da mu je baba umrla, pa i opet mi je baba umrla.
šta vi mislite, koja je dobra strana škole? Šta je dobro kad si ide u školu? Onda učiš. Onda učiš, dobro. Ili da učiš da čitaš. Učiš da čitaš, dobro. Da sam gledam. Dobro. Da li je važno, osim učenja, još nešto u školi? Ocene, dobro. Pauza. Pauza, dobro. Dalje? Da učimo da brojimo. Da učite, znači i da čitate i da brojite. A šta mislite, važno i drugarstvo? Jeste. A ovde u školi, u knjizi škola postoje razni tipovi đaka i razni tipovi nastavnika. Sad ću da vam pročitam jedan koji je neuredan, koji mi kažemo aljkav. Kako se kaže na nemačkom kad neko nije uredan, nego je sad neuredan? Nosi knjige u kesi, jer mu je torba ostala prošle godine kod babe na selu. Maramica mu nije potrebna. Ima majicu s dugačkim rukavima. Kako onda on briše nos? Znači, nema, pokažite kako. Ovako. Je li to lepo ponašanje? Nije! Dobro. Izbegavaj ga na časovima likovnog i kada izuje patike. Ja vidim da svi volite školu, pošto ste najviše izabrali knjigu škola, je li tako? Ajde da vidim kakve bi vi dali osobine za vašu nastavnicu Svetlanu. Kako bi vi nju objasnili, da je opišete? Evo, mogu ja da počnem. Svetlana je lepa. Dalje, još neki pridev da kažete za vašu nastavnicu. Najbolja. Najbolja, dobro. Kakva još? Ima plavu kosu. Ima plavu kosu, dobro. Mislim da je lepa. Dobro, ajde još nešto, sad nešto novo nešto da smisli. Kakva je još nastavnica Svetlana? Obuče se lepo. Lepo se obuče, dobro. Je li ima neko još neku ideju? Zašto vas ovo pitam? Zato što se oni učitelji koji su u početku najviše pamte. Evo ja sad imam 50 godina i znam kako se zvala moja učiteljica, moja nastavnica. Zvala se Raduša Pelević. I svako zapamti kad poraste, ima puno godina, svako zapamti uvek svoju učiteljicu. Ja bih voljela još neku knjigu koju ste često pominjali da prikažemo. Znači, ovo je knjiga Kako postati i ostati glup. Ko je rekao da mu se sviđa ova knjiga? Mnogima se sviđa. Kažite meni zašto ti se sviđa ova knjiga. Ti se sviđa naslov? I šta još? Ti se sviđaju unutra ilustracije, slike? Šta mislite, da li su važne slike za dečije knjige? To je malo smešno. To je malo smešno, zato vam se sviđa. Evo ovako, ja volim sa desom da napravim jedan mali test, pa ćemo svi zajedno, važi. Kad učite, nek digne ruku onaj ko sedne na stolicu i sedne za sto. Ko tako uči, nek digne ruku. A ko uči tako što sedne u fotelju? E, a ko uči tako što legne na krevet, da vidim? Krevet nije lako. Aha. A ko uči tako što legne na pod? Uglavnom đaci ovako odgovaraju. Međutim, zato je napisana ova knjiga, Kako postati i ostati glup, da pomogne đacima da u stvari uče pravilno, da brže nauče i da onda budu slobodni, da mogu da se igraju. U ovoj knjizi piše da je važno da se sedi baš to, na stolici i za stolom. Jer onda ne možeš da zaspiš. Šta se dešava kad legneš na krevet, pa ti je udobno? Kako, šta onda se dešava? Onda spavaš. Onda brzo zaspiš i onda samim tim ne učiš, jel tako? Učenik koji svakog dana uči u istoj prostoriji, na istom mestu, nema problema sa koncentracijom. I čim sedne na svoje radno mesto, odmah počne da pamti i da uči.
Ovo knjiga je napisana za đake koji su fini i dobri kao vi, ali je napisana i za magarce. Za one koji u životu ne vole da uče, nego vole samo da čačkaju nos. Eto, magarci ide ovako put. Kaže, čim ti krene učenje, ti promeni mesto. Pređi malo u kuhinju, pa malo u spavaću sobu, pa na krov od zgrade, pa u kućicu za pse, pa u korpicu za mačke. I tako uči magarac. Magarac uči tako što ne sedi na stolici za stolom, nego svuda po kući, pa može čak da se popne i na lusku.